Umeš, zato što je to sa dve strane. Ona svoje osjećanje tako gleda, ti svoja tako. Kada je otišao tamo, ovaj se raspalio, glava me zabolela. Ne znam, kaj, meni je žao nekakvim. Znam da sad neko stavi polikacije za smeće i pravi stel. To mi je ne shvatit, to mi je. To mi je ne znam. I ona budala živi, ona je normalna djevojka. Ona žena, ne budala pravi tako. Ono, brate, možda je nekad, ne glumi taj plač, ali ne plače iz tog razloga. Ona plače zbog, zato što gubi. Milan, ona plače iz nemoći, ja to ti kažem. Pa da, pa evo to pričam. Ja sam cijelo vrijeme, ušla je ovdje, ima ovako kaže, rati, traješ 7-8 mjeseci, ja ću ga, razumiješ, vratiti. Da, bravo. Pravila je pogrešne poteze. Sve. Sve je tjela ina. Ne vidi, dečka, ne bi li on pukao do bomore. Ne, najme to rada, kad bi našla. Kad je vidila da ništa to ne loži, onda je pokazala to što će će. Znači, posesivno sujetu i da stiže. Da kao što je Andrija. Ljubna jaku ženu, međutim nije jaka. On postulira. Juče rekla da on ljubomoriše na Andriju, na Filipa. Pa ti jedno to ti vidjela da je ljubomoriše. Ne. Pa onda? Ljudi bolje što je pokazuju. A druga stvar, kralj, niko, njegov je. Kaže, mleko crno, ti mi treba se kada mleko crno. Kažem šta mi je rekla, kažem njemu. Ne, hoću kažem, znam da im šta ti misliš o tome. Ne mislim ništa. Ne mislim da si ljubomoran. To me ne zanima. Koga da masiram? Ne masiram nikom. O, majko, možda sam ja sebi dozvolila u životu. Ja sam njoj objašnjavao stvari. Šta si zvala? O, ponižavanje, ublamiranje. Ono se nastavlja nazvan. Nema kraja dok se ono... Koji su ti to naočare, Mić? Ko zna da će to da bude, kako treba sve napolju. Ja nisam sigurna. Ja sve više i više pašam da ovo neće biti kraj. Kad vidim kako se ona ponaša. Znam baš, džabi da je. Ja, ver, ne znaš, ne znaš na šta su ljudi sve spremni. Ja znam, ne vjerujem ja. On samo treba s njom da obavi ozbiljan razgovor. Da će toga da bude. Šta? Šta da li će biti? Ja mislim samo slovo. Ne, oni počeo i on ovdje. Jesi ti normalna žena? Što ti više počeš sluniš? Ne, kaže me za tebe, kaže me za nju. Kako ne? Pa šta, ne može ona me zvoditi silu sa mnom. Mogu ja boditi silu s njom. A trebate vas zvoditi, sednete bez odlazaka. Nego vi u pola razgovor odete. To sam ja rekla i ne umem da pričam. Hoću napolje sedem, kad budu mogu sve da je kažem. Pa ne, pa to što sjednete vas dvoje jedan dan cijeli, ne znam, pojete se i to sve što ste pretili. Što ti kažem, mi ćemo sloniči na sudu da iznosi prije veš. Ne, treba da sjednu prije toga, zašto ne bude za mene. Sudija koji bude, ja znam moje drugarice da se razvodila. Je tela prvo ročište, tri ročišta su išli. Sve živo interesovali, koliko seksa i što su imali sve kucalo vode. Dobro, držaj mi, to je samo da se brakom ne razvode, to je pojenta cijela. Sve je živo interesuje. Zavisno kakvog sudiju... Pa što ti misliš da slučajno sudija taj koji bude razvodio nije gledao realiti? Ali nije tako. I da god sudija da im bude misliš da neće pregleda snimke? Pa što je neće si? Ne. Bitne snimke, kako da li? Daj se, daj se. Među dalje se. Sve što su rekli u realitiju, ako je validno, mogu da kažem je pred sudom. Da sedem kako ja hoću. Tu je samo najbitnije... Ako što mi zarasta vrak oba... To se samo na brzaka desilo i zato to... Neće mi ću opet! Ja kažem... Ona ovo nije očekivala. To je problem. Da je ona očekivala da će on naći drugu. Juče mi je rekla da je varao stalno. Ona nije očekivala. Juče mi je rekla da je stalno varao. Pa što ga nije ostalo? Pitala sam je kao što je sad verovala da će to da se prebrodi, sad se zaboravio ga boli i voljela ga više od svega. To je sad čula. Ja kažem, ja sam ubeđena da to nije varao. Ne, to što čita, verovatno, po novinama, znaš. Ne, ona kaže da zna da je varao. To je provereno da zna. A ko zna da li to smišljeno ona da li istinu? To su takve gluposti, važete, po tom razdam da je sve to gluposti. Ne može ona na konto novični... Zbog toga nije imala da mi se... Kako? Ja, brate, ja udvaram, ne znam. Koliko je... Meni ste gori niko je varao. Pa, pa mi pilke, najlepše želje, krem, slatkiše... Ja sam rekao, vas dvoje jedine znate istinu. Ne, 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 ne,
glupo da priča sve. Neće da suđuju sve, ali zašto ljudi ne shvataju da neko može tako da ti manipuliše. Dar, ja znam to lično. Priča još o tome. Ja samo znam da to nije bila ljubav zato što odnosi... Ja danas... ...strašno loše. I da je to podijel već davno... Ja danas kod zvame drvo... Pita me što, kao si dobro, kažem da, kao što je bilo sa Kijom, ali tamo i kaže mi, Kija bila, Kija sumnja u sobine i njene emocije. Ja krenu pa, šta da radim, šta da kažu? Kad mi je drvo rekao da je Kija sumnja u tvoje i njene emocije. Da, ona je bila isto kod njega. Ja dam Miki šampon i on kaže me odiču. Ja krenu. Dobro, njoj stigla se. I ja krenu na praćem. Stigla se, si strana, razumeš, obraćaj. I on... Ne sumnja ono u tebi. I pita me kao... I kao šta ti sumnjaš? I ako sumnjam u sve, jednostavno nisam više toliko sigurna koliko sam bila. Rekla sam to. Ja očekaj sam da iđem napolje, samo da li taj prvi dan kad iđem napolje da vidim da li je to stvarno ili... Postoji nešto što je dalje sumnjam. Uvijek postoji taj neki celo sumnjam u tebi kad, naravno, kad si u isto postoji sa svojim dečkom, njegovim ženom i ne možeš nikad nešto šta tu može da se desi. Naravno, ne može meni niko dobiti da je to... Možeš ti sumnju da razumeš. To je ako neko razume ja razumeš. Da, ne vodi je napadati. Da ima pravo u glavi da ima što hoće. Da, ali ona meni danas bolje napada mene kako ona sumnja. Danas me napala da sumnja u mene. Što bih ga napala, nego sam ti rekao da sumnjam, uvijek ću da sumnjam dok ne izađem gleda dok ne vidim sve kako stoje sve. Nisam dao za to. Jedan jedini povod za to je nisam dao. I on me pitao si ti razočarala u slobu, sam rekla da sam nisam razočarala, samo sam... Što bi se razočarala u mene? Ako me je pitao drvo, otkud ja znam. Samo sam rekla da sam saznala neke, da sam neke stvari u svojoj glavi crkao malo više skopčala, u smislu to kad ona meni je rekla da to da te voli, tako da sam bila u pravu za to, da sam sve to znala. Kazim sam svoje osjećanje. Ne, ja pričam drvo. Drvo je i moje osjećanje, ne njene. Pičo, pitao me za to. Pa dobro, ja ti kažem... I pitao me, jel ti sumnješ u slobinu ljubav prema tebe? Sam rekao, ne, ja sumnjam, znam da je to sve iskreno 100%, ali nekada se zapitam kako su njegove, šta on razmišlja kada gleda u nju. To sam rekao. I ne znam šta me još pitao. Oće, ima proba. Da li mi je žao nje? Da li se pašem da ćeš rodiš meni što si uradio njoj? Milena, možda vjeruješ, okupla sam mini ne pažu. Bravo. Obuci da ne mogući. Ja sam kažem mogla da biram muškarci kod sve kele. To je ona meni uvek vrla. Mogu sam ja da biram da je koza. Stavno je da kažeš, ti se pitaš šta će kad ne, ja sam nje upreko za to ljubav za cijel život. Rekao, ali ti sad opet govori, pokazuješ da ti njega voliš. Ne, opet je kontradiktor, ako sam bio ovoj šklošar koji je varao. E, šta sam možem bolje muškarci za život. Leština. Da, sve najgore. Kažu, on to sve je. Kako je ona planirala kad je, evo, oni su bili 2 godine da nisu imali odnose, šta je planirala, tako da imaju do kraja života, da nemaju odnose, da nemaju intima, da budu oko brata i sestra, to planirala, ne razumem. Mi, ništa mi nije jasno. S njene strane, ona je kontradiktorna. Čekaj da sam. Da, to su njene reči. I njemu da rodiš dete, da. Ušta si za ljubav, koga? Ušta. Mislim, njegov kvalitet. Pa, što to tebi? Ja njoj kažem sinoć u pubu, Mićo, ja joj kažem, ako ti znaš da je Sloba dobar čovjek i zato se tako i ponaša, zato ti je krivo, ali tako? Ona kaže, jest. Meni je rekla isto da si dobar. Ona, ne, ona nikada rekla da ovo što. Meni je rekla da je... Govori stavno to, da ona se rekla. Pa to je njemu, da. Meni je samo rekla da je... Ješte, prema njoj je verovatno ispovedala. Ona je prikazala da si ovdje taj brak gona kao sve vuha, da on bio to je to neko... Da, to je meni. Ona je meni rekla da ću ja imati istu, da ćemo nas imati istu vezu kao što su imali njih dvoje, da ćemo mi da se raspadnemo. Čim izđem, jer će onda se on osvori na mene, da kao legne ovako na moj grbaču, ja ću da nosim i njega i sebe i on će da se tako opusti i ja, i to, ja ću da puknem i da ga ostavim. To je ona meni sinoć rekla. Da budeš to ovdje tako, zašto? I mjesto jer kad on pjeva, je li što on zaradio život u kući? Ne, moj još ništa. Pa dobro, ali ja sam to, znaš, on nije, onda nije tako. Njenih 50 evra bilo ovaj jače nego mojih 500. Ne, ona je rekla da on nije sposoban da radi, da on ne zna šta je to u biznis, ne zna šta je marketing, da je uvijek ona morala da odgovara na njegove intervjue,
na njegove tako... Nego ona htela. Da, htela je da odgovara. Ona hoće, želi i nameće se nešto da radi i naljuti se ako je ne dozvoli da to. Njega je mrzelo to sve da radi. Ma nije mrzelo, nego ljubo se naljuti. Već ti ga da odgovori novi na pitanje, ona kaže, ja ću se promijeniti na pitanje. Jer što ja, jer ona se nadrka što ja ne dam jedan. Ne, to sam vidio kad je bio da film da bude žisec, sad sam vidio da ona voli da bude i tekako. Ona je rekla da voli, da je vola da radi sve umjesto njega. Što onda prvom prebacuješ onda, to meni jasno. Imao problem dok je bio u takmičenju, pa na portali pišu o njegovoj ženi stjuardesi i kaže, ja sam videla po njegovoj faci da je njemu to smeta. Kako lupa glupa? Kaže, onda su jednom devojke neke zaustavile kao da se slikali s njom, tebe zamolile kao da slikaš. I kao i tata nije bilo... Meni drago, bilo bi vidio kafiću, ako meni drago. Bilo jer ko je po tijelu realno da su tebi... Ne, pričam ti sve šta ono... Da, da, i meni je rekla da je vodila neki profil, da je pisala, bila kao njegov menadžer i da su nju zvali ljudi kao da dolaziš ti, da tako neki sad bi rekli su joj kao ali hajde kao moj dođi kao i ti sa njim, kao da ti si na baš kao da simpatičan, da tako nešto. To je samo za jednu svadbu bilo, zato što su nju videli na mojim slikama i rekli mi simpatičan ti je devojka, simpatičan ti. Nju su zvali, nisu znali da je ona moja žena, ali se to predstavlja kao moj menadžer. Hitna pomoć došla po kilu, kaže. Šta je? Hitna je došla u pak. Da, infuz je jedna. Možda, da, srce. Infuz je jedna, da. Ko je došla u pak? Hitna. I šta sad onda radi u ovoj situaciji? Šta on što god da uradi, ništa, brate, on je najgore. Šta se dešava, brate? Šta ima da radi? Ajme. Ko da si čerku dove u realiti? Iđi. Bio sam pre pola sata od sebe. Spavala je, nije. Ošto je ovako ušao i nastavio.